I don't have to. Imaš bevo, ti je manje. Ja. A tebi? Škog ti je, ne, skoro se ne vidi. Ona velika. A? Gde? Treba ću je. Znaš što mi kod mojih, oni, kad nešto mi razumeju to, oni se raspitaju ili zovu nekog mog da to uradi za njih, znaš, to volim baš. Ovo su, iscimaju se baš. Ajde, ćeš, idemo da čistimo. Vidjet ćeš. Stvarno su me ispoštovali, baš njih hvala.